mala nužda jedan, a velika dva. Pogledom ga sa se koko mače, izvinite molim, pitao sam ja. Koliko košta kad unutra plače, kad unutra plače. Dragi Dede Mraze, pošto iz navedenog bi najveća budala zaključila da sam tokom cele prošle godine bio dečak za primer, sada bih želeo da tebi, dragi Dede Mraze, postavim nekoliko pitanja. Kako si uopšte imao da da mi posle svega ispod jelke ostaviš usp***i jojo? Jebe te čarape sa znakom Matrixa i one Lego koske. Imaš li ti uopšte mozga u toj tvojoj debeloj glavi? Zar misliš da sam se ja cijele jebne godine mučio i trudio ni za šta? Ali te pokloni! Mene si zapao kao da sam ti najgori neprijatelj. P***a ti lepa materina. A onom p***u jovi od preko puta ostavio si najnoviji bicikl, iako ih već ima tri, naravno da ih ima kad mu se kevar k***a sa šefom pa zaradila jebi ga. Nemoj slučajno ni da se zajebeš pa da mi naravne godine probaš da se upuljaš kroz dimnjak u moju kuću. S***a ću te ko malog majmuna, kretenu jedan bradati. A od onog tvoj jelena ću kobasice da napravim pa ćeš volati peške do jebnog severnog pola. Isto kao što sad i ja pešačem jer mi nisi doneo jebni bicikl. Teraj se u k***a da mraze i samo da znaš da ja sve pamtim, a sljedeće godine ću ti se slatko najebati m***e. P***u jedan debeli i bradati i šugavi. S ljubavlju, tvoj Perica. Wow.